nalazimo se u galeriji Novembar. To je jedna galerija koja je novo otvorena i koja je startovala veoma ambiciozno sa željom da prikazuje dela savremene srpske umetnosti. Trenutno je otvorena moja samostalna izložba pod nazivom Svet izvan slike. Ovo je jedna, mogu bih reći, dosta nespecifična izložba za moju dosadašnju umetničku praksu. Međutim, svakako je moja. To je jedna linija koju razvijam možda zadnjih nekoliko godina i gde sam zapravo pokušao da se bavim nekim, kako bih rekao, možda čak nešto intimnijim pristupom samoj temi, sa samom temom. Pa bih zato zapravo krenuo prvo od onoga od čega sam, što sam ranije radio, a to su zapravo pre svega neki možda jasnije definisani neke društvene ili istorijske situacije i narativi iz kojih sam ja izvlačio svoje sadržaje, a ovde je to nekako vezano više za neku pop kulturu, za neke ambijente. Recimo, iza mene se trenutno nalazi jedan dosta veliki rad pod nazivom Zid, ali on je rađen na, to je zapravo slika, na keramičkim pločicama. I taj sam rad, odnosno ta upotreba keramičkih pločica, zapravo treba da na neki način sugeriše poziciju samog prostora na kome se nalazi slika. A to bi trebalo da bude neki ili toalet, ili neki podzemni prolaz, ili šta god. Tako da je sama slika zapravo neka vrsta intervencije na zidu. Kao i svaki savremeni čovek koji živi u sadašnjem trenutku, bez obzira da li on živi u selu ili u gradu, ili prosto ne može da se odupre tom uticaju masovnih medija, informacija i tom stalnom prepletu zapravo tih sadržaja. Zapravo svedoci smo toga da se informacije tako brzo menjaju i okreću, da se često ne zna tako da nam one čak i vrlo brzo menjaju stavove. Mi ne možemo da ustanovimo tačno šta je zaista istina. Jo? Pa, i tako da smo često zbunjeni. U mom radu, zapravo u ovim radovima koji su ovde prikazani, mislim da sam se više puta zapravo referisao na neke teme iz popularne kulture, a baš kod tog rada ta mračni sadržaj jedne domaćice, to je zapravo donja polovina ženskog tela u suknji sa nekim cipelama na štiklama. Zapravo to je neko daleko sećanje na neke moje necrtane filmove iz mog djetinjstva sa Tomom i Jerryjem, kad se pojavljivala stalno neka žena domaćica koja se pojavljivala u kadru samo do pojasa dole. Tako da smo videli samo njene noge i njenu suknju, ali ona jasno reprezentovala ipak neki sadržaj. Jo? Tako da sam zapravo iskoristio tu situaciju ili je to samo ta slika iz animiranog filma nekako procurela u moj rad. Pa iskreno rečeno, ja nikad u svojim radovima ne želim nikoga da ocenjujem, niti da iznosim taj stav da li je to pozitivno ili negativno. Ja pokušavam samo kao neko ogledalo, samo da vratim tu sliku koju ja nekako primim. I nekako ono što je karakteristično za mene, a to je da sam ja skulptor, znači da ja to artikulišem u nekim trodimenzionalnim oblicima. I zapravo to putovanje od te slike do mene i onda od mene ka nekom radu, pa onda preko rada do neke publike, zapravo pravi, u tom transferu se zapravo stvara umetnost. I često je sam taj transfer uslovljava konačni izgled. Tako da se ja manje trudim da budem pametan. Više pokušavam zapravo da što svežijom ostavim tu sliku koja je mene potakla. A recimo u ovom slučaju su to bile recimo te lutke Disneyjeve koje su nešto pravljene, ja mislim da su ove baš pravljene i u bivšoj Jugoslaviji. Ovo je valjda neka fabrika imala licencu. I te lutke su zapravo napravljene kao, imaju izuzetnu skulpturalnost. A koloristički su zapravo besprekorno obojene. Znači, i teško je naći nešto tako
kako bih rekao, teško ih je usavršiti. Skoro ne možete da napravite bolje nego što je to već napravljeno. Ali i ja zaista uživam gledajući te male igračke skulpture. A onda sam poželeo zapravo da nekako sa tim nekim sadržajima, pošto zapravo te lutke su i animirani junaci. Oni su junaci i stripa, ali i animiranih filmova. I u tim animiranim filmovima dobili su određene karaktere. Ono što sam ja pokušao zapravo ovim radovima da kažem je to da je u mom životu zapravo ti karakteri tih animiranih likova koji su izmislili neki drugi umetnici žive potpuno živo kao što živi neki stvarni ljudi. Pa neki put čak bolje recimo razumemo ili imamo bolje znanje o porodičnom stablu recimo Paja Patka nego o nekom našem komšiji. Ili recimo bolje znamo sve likove iz Ratova zvezda i čitavu jako komplikovanu strukturu, jel, imperije, republike i tako dalje, a recimo možda neku našu ličnu istoriju malo slabije znamo. I onda zapravo vidimo koliko su ti sadržaji postali deo naše stvarnosti i utiču na formiranje našeg stava o realnoj stvarnosti u kojoj živimo. Tako da su oni neki mali stvarni likovi koji stoje na kutijama za prvu pomoć i nešto misle. Ja imam sreću da radim na Fakultetu likovnih umetnosti iz dva aspekta. Prvi aspekt je taj da ste zapravo okruženi ljudima koji su jako zainteresovani za umetnost i da možete da delite svoje vreme i svoje interesovanje sa ljudima koji se interesuju za istu oblast koja je vas interesuje. A drugi aspekt je svakako i taj, da kažemo, razvojni, jer to je jedan dinamični odnos između mene i studenta, u tom smislu što zapravo onoliko koliko se daje drugima, ti drugi zapravo vama uzvraćaju. Tako da je to uvek jedna razmena i ideja i stavova, da ne kažem energije, mislim to je kao neko opšte mesto, kao neka razmena energije. Ne, zapravo je to je jedan sjajan stimulans koji nekako nekim dubokim smislom boji neki svakodnevni moj život. Tako da ja zaista volim to, taj svoj posao i stalno mislim kao nekako se pričam o tome da je za mene najveći umetnik svih vremena zapravo Verrocchio, a zbog toga što je on bio Leonardov učitelj. I zapravo da je ta njegova uloga da iznedri najvećeg umetnika Leonarda je zapravo jedna specijalna uloga koju je njemu dodelila sudbina. Ja, i koju je on iznao adekvatno. Tako da nekako pokušavam da u njegovom liku pronalazim tu inspiraciju kako dozvoliti boljemu od sebe da ide dalje i da bude brži od vas. Najbolji recept je zapravo da dođete do neke svoje autentičnosti. Znači da radite na sebi, a da se ne merite sa drugima. I onda kada dođete u tu fazu, onda vas zapravo tuđi uspesi samo raduju, zato što oni nisu usmereni protiv vas, nego su samo usmereni za, tako bih rekao, opšte umetničko bogatstvo. I zapravo u tom trenutku shvatite da vi zaista puno zavisite od tuđih uspeha. Znači ti tuđi uspesi i tuđe dobra dela vas postavljaju u poziciju da i vaše delo bude vrednovano u kako bih rekao, u nečemu što ima veću vrednost. Tako da mislim, mi zaista umetnici, recimo, baš mislim na likovne umetnike, interesantna je recimo to stvar. Likovni umetnici se obrađuju tako što rade u klasama. Znači, imate jednu veliku prostoriju u kojoj imate nekog glavnog, jednog profesora ili više, i tu desetak ili 20 nekih studenata studira zajedno. Eto, to je jedno lepo pitanje, zašto studenti umetnosti studiraju zajedno? A zato što je jednostavno zato što zapravo umetnici rastu u atmosferi, a ne zavise od znanja, nego od atmosfere u kojoj rade. Znači, to je kao jedna mala botanička bašta. Znači, ako im napravite dobre uslove, onda oni rastu intenzivno i razvijaju se i postanu bolje. Ne znam, radim dalje, nemam neke
jasno definisane planove. Uglavnom, ono što mislim da je važno, osim nekih konkretnih planova koji se vežu za saradnju sa nekim galerijama ili sa nekim institucijama i tako dalje, ono što ja mislim da je kao moj generalni plan je zapravo taj pokušaj da u okviru sopstvenog umetničkog istraživanja i rada zapravo sad zadržim fokus na jednoj grupi radova koja se nekako vraća skulpturi kao mediju. Sve je to možda malo složeno, ali recimo ako ranije sam pravio neke skulpture koje su dosta bile, kako bih rekao, na nekoj medijskoj ivici. Znači, to su bile skulpture koje su objekti koje su doticale čak i medije instalacije i to su bile jako složene strukture. Sada nekako osjećam potrebu da bi trebao da imam neke teme koje bi mogao da obradim u jednom klasičnom skulpturskom tretmanu i zaista se tome radujem zato što je to neki, kako bih rekao, toga nekako čini mi se ima manje na sceni, pa ja pravim neko uživanje za sebe kao prvog posmatrača svojih radova.